Dragi moji prijatelji, razumeš ti, ja sam inače šaljivđija i šteta što se nisam bavio glumom. Ovi sve što ovo ide u školu da nauče kako treba, meni to Bog dao prirodno i da ne treba da idem u školu, znači original, mogao sam da budem glumac. Stigla Gružanka, razumeš ti, mlada, jedra, puna, napred, pozadi, selo Benčići, lepo ko duša. I sad, počeli momčići, razumeš ti, jedan, dva, tri, četiri, pet, nikako da naiđe ona na junaka, da izvineš koji ima onu nesreću kako treba, jebi. Čula ona da u selu ima neka baba tamo koja ume to da nasoči, znaš, da nađe tog deliju kako valja. Ode ona kod babe, nano, te pita, pita, čero, jebi bre, pred sam probala nikako da naiđem, ej, meli, duše blagonali. Čim budeš krenula u varoš, gledaj samo onog što nosi one veličke cipele, to je taj. Joj, hvala ti ko Bogu. Krene ona, udari Minić, udari malo ovako, taman izlazi na kapiju, kad jednim se pokvario kamion izbred kapije, on legao na leđa i čevrdiše nešto gor, ono volke cipele bio uvis kosonice. Ona veli, to je taj. Majstore, majstore, veli, dobar dan, ona je pogledao Minić, riba da se snužbe, dobar dan. Znate kad neka završite da popijemo kafu, jebeš poslana i oblišana garave ruke u zadnicu, pređe on tamo preko puta kod nje, uradi on to što ona tela, gleda ga ona, bile marke onda, izgledi novčanik i da mu 100 maraka. On je gleda veli komšinice, znate šta. Ja ovo nikad nisam dobio ni od jedne žene u životu, jer sam to stvarno uradio kako treba, sam to zadovoljio, no ona kaže, ma nije majmune, ne kupi cipele koju si ti taman, majki ti. I tako dalje, tako dalje.